Pozdrav svima, ajmo da rešimo jedan zadatak koji uopšte nije težak, a dolazi na testovima inteligencije. Probajte prvo da ga uradite sami, ukoliko ne budete mogli da ga uradite samostalno, onda sačekajte nastavak ovog videa gde ću vam pokazati pred kraj videa kako se zapravo rešavaju ovi zadaci. Šta dakle ovde imamo? Ovde imamo neke četiri kolone sa brojevima, potrebno je da otkrijemo način kako se te kolone dobiju da bismo našli nepoznatu petu kolonu. Prva kolona je 2635, druga kolona je 6362, treća kolona je 3636, četvrta je 7363, potrebno je da vidimo na koji način se dobija peta kolona. Probajte samostalno, a evo za nekoliko sekundi ću vam dati pojašnjenje kako možete da dođete do rešenja. U svakom slučaju, konačno rešenje možete da vidite u opisu ovog videa. Ako uspete da rešite ovaj zadatak, napišite ga dole u komentarima. E sad, kako bi izgledalo rešavanje ovog zadatka? Možete da primetite da pomoću prve kolone se dobija druga kolona, pomoću druge kolone se dobija treća, pomoću treće četvrta i tako dalje. Ja ću vam sad objasniti kako se pomoću prve kolone dobija druga kolona. Naime, brojevi se pišu u obrnutom redosledu. Dakle, ovaj broj petica koji je dole, on će biti, s obzirom da je posljednji u toj koloni, bit će prvi u novoj koloni, ali će biti uvećan za 1. Znači, tu peticu uvećavamo i to postaje 5 plus 1, odnosno 6, a svi ovi ostali brojevi se prepisuju. Dakle, ova trojka se prepisuje ovde, šesticu prepisujemo ovde, dvojku prepisujemo ovde. I naravno, sada treća kolona se dobija, tako što ova dvojka koja je bila posljednja se stavlja na prvu poziciju, ali se poveća za 1. Znači, samo imate tu povećanje za 1, a u svim ovim ostalim brojevima se samo vrši prepisivanje. I naravno, tako iz jedne kolone dobijate drugu, iz druge treću i tako dalje. Ajmo da vidimo, probajte da dobijete ovu posljednju kolonu i rešenja napišite u komentarima. Zadatak uopšte nije težak. Vidimo se uskoro sa novim lepim zadacima sa testova inteligencije. Pozdrav!